Ovaj program sadrži plasiranje proizvoda. Ja sam Bumber, Radmilo Bumber, dugodišnji turistički radnik i vodič. Bavim se turizmom od daleke 68. godine. 6. marta 68. godine prvi put sam seo u autobus. Za vreme moje, ovako da kažemo, bogate karijere, prešao sam hiljade i hiljade kilometara i po Srbiji, i po Jugoslaviji, i po Balkanu. Tokom putovanja skupio sam mnoštvo raznih recepata. Pa malo ćemo napraviti neku priču, malo ćemo napraviti neku hranu po tim starim, dobrim receptima i to će biti i za vas i za nas pravi gušt. Danas sam rešio se malo bavim planinarenjem. Kako znamo da ne volim baš pretvora se namućim, izabrao sam za sebe jednu odličnu planinu u Kuršiluku, Avalu. Kažu da su ovde argonauti tražili zlatno runo, pa idem i ja da vidim šta može da se nađe na ovoj beogradskoj planini. Evo smo podnožje Avale. Planine nadomak Beograda. Tako reći, iz centra Beograda možete doći peške, možete doći biciklom, možete doći i gradskim autobusom do podnožja. Mi kao klinci smo nekada na Avalu dolazili pa jedno dva puta godišnje, do tri puta, kao jedna mala jednodnevna ekskurzija ili izlet. I dođemo ovde do ovde peške i onda se popremo do vrha, pa se polako spuštamo. Tu je bila česma, tu su bili spomenici, nekoliko lepih hotelčića ovde je bilo. Po meni, mislim da je ovo jedan dragulj beogradskog turizma, a i Beograđana. Idemo da se šetamo dalje po Avali. Daću vam jedan pametan i koristan savjet. Slušajte pažljivo, ne valja ništa raditi na prazan stomak i zato idem odmah da primenim te savjet u praksi. Diva novembarski dan i došao sam ovde sa lunch paketom. Doduše, sipao sam vodu usput. Treba polako da se poprem prvo do Žrnova, odnosno spomenika rezervnom junaku, pa onda ću da odem do Avalskog tornja. Usput sam ponovo malo i ovih kiflica lepih sa sirom napravio i ponovo za sebe kao lunch paket. Vi koji nas pratite, sećate se kako smo u Sloveniji jeli onim lepim korpicama, lunch paketi. Bilo je božanstveno. A ove čaše smo nekada svi imali. A sad sam se setio, znate, za vreme promojskih uranaka ovde je bilo divno. Puno ljudi. Roštilje su radili, palilo se, kuvalo se, spremalo se i normalno, pila se najlepša beogradska vodica, što bi rekao Živko Živković iz Beogradskog voda ovde nekada. Živali! I u džep! Idemo na izvor! Avala je bogata prirodnim i istorijskim lepotama. Ja ću danas otkriti samo deo kako bih vas inspirisao da dođete sami na ovu planinu i uverite se u sve što ćemo o njoj ispričati. Prošli vek, tako reći. Ja sam još bio u srednjoj školi i dolazila je velika vojna delegacija iz Rusije. 20. godišnjica oslobođenja Beograda. I leteli i kažu, tako pričaju, spustili su se odavde, odavale je ruska armija i naša i naši partizani krenuli su ka oslobođenju Beograda. I oni su se generala Žukovi rekao da se spuste malo dole i umjesto da prelete Avalu, oni su ovde i ostali na Avali. I treba svratiti ovde da se pogleda ovaj spomenik, a do vrha Avale nije tako daleko i mi možemo krenuti čak i peške, jer tamo je mnogo toga lepog da se vidi. Čist vazduh, mir i tišina.
prija mi ova šetnja da malo povratim kondiciju. Valja da budem u top formi za ženitbu. Evo smo kod starog hotela. 1928. godine sazidan ovaj hotel. Bio jedan od lepših hotela u Beogradu. A ja se sećam da smo dolazili na ekskurzije, odnosno na izlet, ovde, a i ovde je bio karantin fudbalske reprezentacije Jugoslavije. I ovde su fudbaleri Šekularac, Vladica Popović, Šoškić, Durković, Jusufi, upravo su se ovde šetali sa nama, pikali fudbal na male goliće. Ali smo mi sa Šekijem igrali i krajcarice. Ali pošto je to kockarska igra, ja neću vam pokazati šta su krajcarice, ali pronađite šta su to prave, prave krajcarice. Otkad smo bili mali, teraju nas da jedemo supu zimi. Neki upravo baš zbog toga ne vole, ali mi smo im za to našli rešenje. Ovoj supi nećete odoleti, iako u prvi mah ima čudan naziv. Supa od kukuruza i kokosa. Potrebno vam je 1 luk, 200 g krompira, 2 kašike kokosovog ulja, 1 kašika rendanog đumbira, 1/4 kašičice kurkume, 700 g konzervisanog slatkog kukuruza, 400 ml punomasnog kokosovog mleka, 1 kašičica korice limete, 450 ml vode, 2 kašike soka limete, 1 kašičica soli, šaka kokosovog čipsa, čili pahuljice. Naseckajte luk i krompir na sitne kockice. Dodajte 2 supene kašike kokosovog ulja u veliku posudu i pustite da se otopi. Ubacite luk, rendani đumbir i kurkumu. Promešajte i krčkajte na srednjoj temperaturi dok luk ne bude proziran. Dodajte kukuruz i krčkajte 4 minuta. Sipajte krompir. Uspite kokosovo mleko, koricu limete i 450 ml vode. Pustite da proključa, smanjite toplotu i pustite još 20 do 25 minuta. Potom iscedite 2 kašike soka limete i začinite kašičicom soli. Koristite ručni mikser ili prespite supu u blender i umešajte dok ne postane kašasta. Vaš lek protiv zime je spreman za konzumaciju. Prijatno! E sad vas ja, kao znani junak, vodim do jednog od simbola Beograda i Javale, do spomenika neznanom junaku. On je možda neznan, ali za ovo pravo remek delo, čije lepotu dala ga godinama, sam siguran da svi znate. Evo, spustili smo se sa spomenika neznanom junaku, velikog Ivana Meštrovića. Ostavio je napravio pobednika i napravio ovaj spomenik, veoma lep spomenik. I uvijek sam uživao da dođe tamo i meni je bilo sjajno kad su dolazili ove raznorazne delegacije, pa drug Tito, pa spomenici, pa ovo, pa ono, kad je tu garda stajala onako lepim, plavim uniformama, mirno, ali postavljaju vence, stavljaju neka stvarno simbolika je tu bila. I evo, uvek se uređuje, uvek je čisto, uvek je uredno. Evo i naši radnici dole danas sade dan i noć. I je baš onako, gospođe su nasmejane, momci rade, sređuju. Pa ste, ovde nekada bio stari grad Žrnov. Stari grad Žrnov, dole tamo, gde barjak, tamo kažu da je i neka velika tajnovita prostorija masona. A kažu da je i naš kralj Aleksandar bio mason. I mi se šetamo i mi uživamo u lepom vazduhu, na lepom mestu. Ju, vidi, lađa. Ha! Evo je lađa, lepa lađa. A u lađi ovde je recept za našu današnju emisiju. To je meni, neznani junaci su meni poslali ovaj recept specijalno za emisiju Hrana za dušu. Sada mi je jasno da ja znam ko je neznani junak, čim je ostavio recept. Njegov identitet vam neću dati, jer ne volim da se eksponira, ali moram reći da će današnji specijalitet biti sjajan. Pre nego što vas odvedem do još jedne avalske znamenitosti, moram još malo da vas fasciniram mojom veštinom i umećem. Evo smo ispod tornja. Ovo je sjajna priča o tornju. A vidi ovo je, vidi sad ovo.
Gde, zašto se hvatam još? Ajde još. Pa ne mogu više. Sad mi smeta. Šta mi smeta? Ne mogu više. Ajde. Dosta je bilo. Vidite da znam da se penjem. Idemo gori na toranj. Ovo je bilo samo zagrevanje. Idemo sada na mnogo veće visine do ove stene. Penjamo se pravac na Avalski toranj. Vi koji se plašite visine, ne brinite. Kad ste s bumberom, radionom bumberom, apsolutno ste bezbedni. Koliko imamo metra ovde? 100? 119, evo, sada smo na 119 metru samo. I ljulja. Koševa duva. Tako je. I ljulja, yes. I ljulja. Ali nije neprijatno. Mislim, ne, vrlo je prijatno. Vidimo pola Beograda, baš onako lepo. Na kapiji Šumadije smo, pijemo kafu. Sjajno. Sunčano vreme, idealan dan. I kažete meni, koliko je bilo prošle godine turista, bez obzira na ovu pandemiju i ostale stvari? Da, bilo oko 160.000 prodatih ulaznica, kada kažemo turista, eto, jel tu negde imamo tu evidenciju i statistiku gde možemo da izrazimo matematički. Oko 200.000 inače pre ove pandemije bilo, s obzirom da nije bila ekskurzija stranih turista u tom većem broju. Možemo da kažemo da smo zadovoljni, s obzirom da je generalno turizam mnogo pretrpeo... Svuda u svetu, ne znam, kod nas. Jest. Biće lepo i sad samo da padne prvi sneg, ima da bude divno, čitava Šumadija, Beograd, Beo. Prvi dan kad bude, mnogo će lepo biti. Da, da, jest. Tako da, i onda pozivamo turiste da dođu da se... Da, ovde jako lepo se naprave te, da kažemo, staze za sankanje, pa čak i neki dođe ovako individualno pa se iskijaju, ali prvenstveno je za najmlađe i za decu i te neke staze se same nekako utru. Toranj ima i tu dekorativnu rasvetu pa je nekako zaista onako bajkovita zima, kad je zima u pitanju, sve je onako belo. Toranj koji sija svakodnevno, odnosno svako večer u bojama srpske zastave, naravno obeležavamo i ove, da kažemo, važne datume, obolele, jel, od dijabetesa u plavo i tako, ali je jako lepo, jako su lepe fotografije i noću i danju. Toranj bio, ostao i sad je ponovo simbol Beograda. Svi krajeve kad dođete, prvo vidite toranj i znate, onda kuca srce malo jače, ubrzanije, jer znate da ste kod kuće, da ste stigli u lepi beli grad. Jeste, što kažu, prvi da dočeka i poslednji da mahne. Upravo tako. E, baš vam hvala na ovom divnom danu što smo proveli ovde kod vas. Ja se nadam kako i vi danas, tako nam se iznova vraćaju zapravo i ovi svi turisti koji više puta, kako sami sa porodicom, tako dovode i strance koji, evo, isto u ovakvom jednom trenutku i danu uživaju ovde. Hvala puno. Hvala vama. Ajmo dalje. Završili smo s tornjem, gore ljulja, ljudi, strašno ljulja, samo ljudi. Ali, evo, novembarski dan, lep novembarski dan. I ja odo sada da nešto nabavim, pa da nešto kupim, pa da nešto uzmem i da pravim nešto lepo, pa i starim. Nezvanog junaka receptima. A napravit ćemo i punjeni ofinger, ma šta god to bilo. I da ne zaboravimo, ofingere od malena jedan. Ili ti vešalica, kako god kažete šta je, ali ofinger je ofinger, vešalica, vešalica. Možda bude dimljena, bela, žuta, ovakva ili onakva, punjena, nepunjena. Kao klinac sam jeo. Znate, a moja mama je pravila guščiće pačić. Znate što su guščiće pačić? Pošto sam bio kilav na hrani, vidi si po meni sad da sam bio kilav na hrani, ona je sekla prčiće te vešelice, onako, i onda smo mi jeli guščiće pačiće. E, tako ćemo mi bez guščiće pačića danas da jedemo ofingere. Čuo sam u ovdešnjim prodavcima puno dobrih domaćih proizvoda, a upravo to je ono što mi treba za današnje jelo. Beograd je ipak moj teren, pa ne smijem da se obrukam u kuhinji.
Kako je lep krompir, ljudi moji. Joj, samo treba se sagriti ikak. Odavno ovako lep krompir nisi. Neki paradajz. Lep paradajz. Ovo je neki iz Albanije, verovatno. Ovo nam je dovoljno za salaticu. Idemo da uzmem još i meso. Ajde. A ne možemo pravimo ofinger bez ofingera. Vran, pustimo ti dobro meso. Bilo se vrhunsko, domaće, fino, lepo. Baš je, a gde je klanica ovde negde? Baš je bez. Ne, dobavljamo je Tuževića, tako da, Nedeljkovića je tako. Aha, evo, lepo mi... kremenadu, laskare. Dajte vi meni ovu jednu kremenadu za vešelicu, tako. Svako. Ako nije problem, važi. Da mi spakujete. Još nešto za vas, moji. Ništa više, hvala. Hvala vama. Pohvalit ću vas. Tako je. Na prvoj konferenciji za štampu, jo. Pa da, ako. Doviđenja, prijatno. Hvala, prijatno. Znate kako, na svakoj lokaciji znam najbolje restorane. E pa, ovaj najbolji među najboljima. Vreme je da zasuče rukave i baci se na demonstriranje svog kulinarskog umeća. Sve spremno? Sve. Ču prvo predjelo? Naravno. I imamo šta? Pršut. Imamo pršutu. I imamo pancetu. Panceta. Imamo ovaj, imamo lički ovaj se. To je kobasica. Pečenica i buđolo. Da. Vrat. A ovo ću da napravimo i sir. Kačkavalj i sir i... Idemo... ...s mesom da pravimo vešelicu gurmansku. Gurmanski ofinger. Da. Ali prvo da ne bi smo mi deljali ovo, idemo na mašinu da sečemo sve ovo. Bođemo. Morat ćemo. Ajde, ponestavi, brago meni, ovo. Tako, kako lepo miriši. Uff, milina. Lepa mesoreznica i pršuta lepa. Da. Vidi kako vidi, baš je dobro. A ja ću da sečem kobaju. Ajde, ti seci kobaju, a ja ću da složim predilom. To složi. I nemoj da mi neko kaže da više ja nisam radio. Seko sam kobaju. Evo, imaš ti neko... Dva, tri komada više. E, to slobodno... Mogu da... Naravno. Mora da probaš, Sve što se daje, mora se probati, tako da... Ljudi, kako lepo... Kako je to lep ukus. I šta radimo sad sa ovim vešalicom? Sad vešalicu spremamo. S ofingerom. Topi se. Topi se. Sad ćemo da izlupamo. A ovo ćemo da zasečemo. Odlično. I sad ćemo slavimo, složimo. Evo da pomažemo, evo ga. Čuješ kako se krčkaju krompirići? Da. So. Malo bibera. Ajmo. Preklapamo. Ajmo. Ti si brži, ja sam spori, ajde. Pa dobro, iskustvo. Pa dobro, ja sam. Iskustvo, da. Iskustvo, Reste, godine, ja sam. Godine iskustva. To je to. I ide sad, na roštilj. Kad bude pri kraju, bacimo sir preko da se otopi i to je to. A ćemo da smučkamo za čas mi sos? Pa hoćemo. Odo ja se lukom da gledam kako se dole pravi rakija, da probam vino, da skiram neki pršut i vidimo Aj. Se za 20 minuta. Baš. Pola sat. Aj, čao. Baži. Došao onaj moj najmanje omiljeni deo, a to je čekanje da jelo bude gotova. Sva sreća, imam jednu kvalitetnu, a boga mi i ukusnu zanimaciju. Ako vas do sada niste navabio postati avalu, kad ovo vidite, odmah ćete krenuti ovamo.
Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Evo, dobro ste, dobro. Evo, nisam odavno bio kod vas. Napredujete. Napredujemo, širimo se, hvala Bogu. Tako i treba. Hajmo polako da vidimo šta pravite. Može. Evo, idemo prvo do kazana, dobiđemo kazančiju. Dobiđemo mi tog kazančiju, da vidimo da slučaju ne zabušara poslu ili ne daj Bože previše degustira svoj proizvod. Koliko ovo rakije pravite, sad ste se proširili. Širimo sa vina na rakiju, jel? Ne damo se, širimo se. 11 vrsta rakije radimo. Stvarno? Tako je, šljiva, loza, dunja, viljamovka, kajsija, jabuka, trešnja, višnja, orahovača, medovina i klekovača. I šta sad ovo pijemo? Sad trenutno lozu pravimo. Sad je ovaj, što bi se rekao, zimski period. Ali ovo je za loze, dobro za višnjevaču, za ostale ove ne, likere. Ne, mi baš višnju i trešnju smo radili baš od višnje i trešnje. Aha. A lozu koristimo, da, za ovaj, orahovaču, za medovinu. To bi se... A i koristimo za svoje sobstvene potrebe i za restoran. Ali imate medovinu? Imamo. Svarno? Probat ćemo sve, obišćemo sve vinarije, i vinariju, i destileriju, i prošutaru. Ovo je početak, dobro nam došli. Ajmo, živjeli. Živjeli. Voće koje je u posljednje vreme sve popularnije su svakako borovnice. Mi kao pravi stručnjaci za kulinarstvo moramo poštovati trendove, pa ćemo ovim slatkim specijalitetom malo ugroziti vašu liniju. Kolač od borovnica. Potrebno vam je 180 grama ovsenih pahuljica, 2 banane, 120 grama kikiriki putera, 50 grama borovnica. Zagrijte renu na 180. Obložite pleh papirom za pečenje i ostavite sa strane. U velikoj posudi za mešanje ugnječite banane, dodajte ovsene pahuljice, kikiriki puter i dobro promešajte da dobijete ujednačenu masu. Formirajte 12 loptica testa i stavite ih na pleh. Svaku kuglicu utisnite prstima ili gumenom spatulom u oblik kolačića. U svaki kolačić utisnite borovnice odozgo. Pecite dok ne porumene po imicama. Izvadite kolačiće iz rerne i ostavite da se ohlade na poslužavniku 10 do 15 minuta pre nego što ih poslužite. Čekanje će biti teško, ali vrlo, vrlo isplativo. Dobro, domaće vine greh ne probati kad smo već u prilici. Lepo klizi. Se sviđa? Dobar je, živjeli. Živjeli. Dobar, lepo klizi i hladro, onako lepo. Ja sam prvi put ovde bio, nije baš ovako bilo, ali bilo malo drugačije, bio pre ima 23 godina. Profesor Jović, Mika Dajmak, Buca Vino i ja pravili smo neke ture, vinski putevi Beograda. I ovde je vaša kuća bila na toj trasi, ovde je bio Aca Emporio i vi. I bilo je baš onako sjajne, jedna lepa priča. A vi ste proširili sortiman? Jeste, proširili smo sortiman. Sad radimo Chardonnay Barrique, Tamjanico Belu, Cabernet, Merlot i ovaj roze što ste sad probali. Lep je Merlot. Baš lep. Ljudi moji, što ja volim vinarije, a te korošte imaju hranu. Rekoh vam, ništa ne valja na prazan stomak. Boga mi. Od mog poslednjeg ovde dolaska, proširili ste vi ove. Jesmo. Radimo sad i pršut, i kulen, i suju rat, i pečenicu, i pancetu, kobasice, sremske, anđevenica, široka asortiman, ajvari, džemovi. Šta ste u zadnji rekli? Anđevenica. Šta je to? Pa ona je dosta slična njegoškoj kobasici, to je neka naša lička kobasica. Znači ide plećka i slanina, so, biber, belo vino i beli luk. I ono, posebno, da se napuši. Sve se to secka se ručno, znači ne melje se na mašinu, secka se ručno, puni se u creva. A ovi znači, kanarinci, koliko su ovo, pretpostavlja su ovogodišnji? Ovo su godišnjaci, da, godišnjaci, ovo su dve godine, ovo kad tri gore. O, lepo, Boga mi, lepo mirišu, lepo se ljuljaju, jel? Jeste. A mi možemo da ubodemo neko, da vidimo. Možemo, da ponesemo da probamo. Da probamo, ajde. Što da ne, izaberite po vašoj volji. Pa neću, ja bih najveći uzao odavde, ali neću možda kaži da se raje. Evo, ovo je najbliži, evo, ajmo njega. Ajmo, ja lupaju, on je lepi onako, lepi komar. Koliko ima njemu kila? Pa ima jedno 8 kila, sigurno. 8 kila? Pa da. To je 100 i nešto evrića. Malo jače, da. Malo jače. Pa dobro, ajmo da presemo gore. Može. Ajmo. Znam da imamo dovoljno mesa za našu trpezu, ali od viška mesa glava ne boli.
samo od viška pića. A i to smo izbjegli jer se ovde piju samo kvalitetni eliksiri. Lepo izgled. Poređeni, onako kao bibliotek. Jeste, to onih 11 vrsta malo pre što sam nabrojio na kazanu. Da, baš ovo, lepo. Onako. Kad ste došli još. I ovaj, ovaj polica, dobro, baš za biblioteku. Jeste. A ovo što se browniš ovako u ovome, kako je to? E, to nam je premium šljiva XO. To smo nedavno izbacili. Limitirana serija je samo 300 boca. Vidite, ovo je konkretno 140 boca. Hoće biti i sledeće godine još. Hoće biće, ali ovo je ono baš nešto što smo, što bi se rekao, dugo smo čekali da bi, jedno smo tako izdvojili ovako specijalno i bocu, da ponesemo i putiju i sve. Posle ručko, naravno. Naravno, možemo kao jedan, digestiv za kraj. Digestiv za kraj. Za nas, ozbilje hedoniste, samo ekskluzivna pića. Molim lepo, kako će Filo da legne ovo šljiva uz naš offinger koji spreja da se okači na viljušku? Blizu smo kuće, tako da nigde ne žurim i mogu na tenane da uživam u svim džekorijama koje smo pripremili. Vama se unapred izvinjam ako previše ogladite gledajući sledeći segment emisije. Prava bašta. Jeste. Milina za oko, za dušu. Jeste, Bogami. A? Jeste, Bogami. Vidite i sami. Kako je to lepo. Od čega krenuti, ja? Krenemo, pa od pršute bi ja krenuo, jer ovo je sekund. Može ste, evo ja ću te nasipam. Ajde malo pršute, da je to, vidi kako je to lepo. To je ovo što ste birali sami. Ovo što smo birali sami, šta da radimo, to je. Ste možda mali. Malo stalinice, da, dobro. I ona kobasica koju smo pričali dole u podrumu. To sam probao. A probali ste? To sam probao. To sam sa Milošem kad ste kuvali. Kad sam sekao, ja malo sam ga praćala brcuno, probao sam i nije loše. Nije loše. Nije loše. Nije loše. Bila kobaja. Možeš ti ovaj malo offinger. Može da probamo ovaj malo offinger. Da nije Miloš nešto zabrljao. Da vidimo, ja nisam, dok smo mi bili dole u podrumu, on je pravio i sos. Ovo se sviđa. Lep je sos. Evo. E, mogu za pohvalu, tanjir je topli. Hvala. I to je lepo, to je jedna lepa trudim pohvala. Trudim se. Pa jeste. Džabe toplo jelo kada je hladan tanjir, jel tako? Ako je su hladni tanjiri, to je onda se... Nego me interesuje, sećam se neke priče ovde. Ove sve grede, stare grede, koliko je staro? 150 godina, koliko je staro ove? Pa, tad je kad smo mi radili etnoj stojan, tad je ta škola što se bila rušila, bila je stara oko 130 godina. Znači, ajde, već je restoran koliko postoji, da. 150 godina i bila je stara škola i vi ste dolali te grede i to je sve ostalo. I građu, i ciglu, i sve. I ciglu, i sve da napravite ovde. Tako je. I od škole postade druga škola, kafanska škola. Kafanska škola. Pa to je najbitnija škola, škola života, kakva je. Kafana, prijetno, ajmo da probamo jači pršut. Da vidimo kako je ispalo. Baš je dobro. Lepo ovo crveno vino. E, živio mi. Da vidimo kakve su mi ovo zgotovili, ovaj offinger. Dobro te offinger? Ja sam zadovoljen, ali imam vaš sud, šta vi kažete. Ja mislim da vidi kako je to lepo izgleda. Sočno je. Sočno. Da li je sad to zbog vas, što ste vi doprinuli tome, ili... Uvijek je zbog mene. A vi, dragi moji i dragi moji, evo ga, još jedna hrana za dušu pri kraju. Gotovo, pri kraju. Ispod Avale, na lepom mestu. Hotel, restoran, dobra domaća hrana. Dodajte malo tu rakiju. Dajte malo tu rakiju i vama i meni. Dobro domaća hrana. Mi se vidimo 5-6 nedelju dana na nekom drugom mestu. Živi bili i videli se. Živjeli. Dragi boji, znani, neznani junaci,
Nadam se da ste se lepo proveli na ovom ukusnom planinarenju. Iskoristite ove sunčane dane koji će biti sve manje, jer ide zima i uputite se na valu. Em ćete se nauživati, em se na planini dobija najbolji ten. Vidimo se! Ovaj program je sadržao plasiranje proizvoda.